Evo nas ispred hrama Svetog Save na Vračaru, koji je danas ekskluzivno na dan Svete Petke otvoren za posetioce. Naime, izgradnja velikog mozaika koji zauzima ukupno površinu od 15.000 kvadrata i sastoji se od 50 miliona delova lomljenog stakla, konačno je završena pre nekoliko dana. Tako da danas ovaj impozantni mozaik koji teži ukupno 320 tona mogu da pogledaju svi Beograđani i posetioci našeg glavnog grada. Prema rečima crkvenih zvaničnika, hram će biti otvoren još narednih nekoliko dana, onda će se periodično zatvarati zbog nastavka radova. Međutim, kako kažu, više će biti otvoren nego zatvoren. Kako sama unutrašnjost hrama izgleda, pogledajte u našem izveštaju.